Crvenka pica. Nekada davno u šumi živela je jedna mala devojčica koja se zvala Crvenka pica. To ime je dobila po crvenom plaštu koju je isplela njena baka. Jednoga dana baka se razbolela. Mama je spremila ručak i dala Crvenka pici da joj odnese. Izvoli Crvenka pice, ovo je ručak za baku. Odnesi ovu korpicu baki, ali molim te, budi pažljiva. Idi pravo kod bake i ne skreći sa staze u šumu, jer tamo živi strašni vuk. Važi, mama, ne brini. Crvenka pica je uzela korpicu i krenula kod svoje bake da joj odnese ručak. Usput je videla prelepo cveće i rešila je da ubere jedan lep buket cveća za svoju baku. Svaki cvet koji je bio dublje u šumi činio je se sve lepši i lepši. I tako je skrenula sa staze u šumu, zaboravivši na mamino upozorenje. Nije ni primetila kako je posmatraju dva oka. To je bio vuk. Zdravo, devojčice, kako se zoveš? Ja sam Crvenka pica, idem kod bake. Ona je bolesna i nosim joj ručak. A gde živi tvoja baka? Tu na kraju šume. Važi. Ćao. Ko je? Ja sam Crvenka pica, tvoja unuka. Nosim ti ručak. Uđi. Otvoreno je. I vuk je pojeo baku. Ko je? Ja sam Crvenka pica. Uđi, dete, slobodno je. Bako, bako, zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim. Bako, bako, zašto su ti tako velike uši? Da te bolje čujem. Bako, bako, zašto su ti tako velika usta? Da te lakše pojedem. Vuk je pojeo i Crvenka picu. Umoran od napornog dana, legao je u krevet da se malo odmori i zaspao. Tada je prolazio lovac, spazio je vuka kako spava u bakinom krevetu. Ušao je u kuću i oslobodio je baku i Crvenka picu. Ako vam se sviđaju naše crtači, obavezno se pretplatite na naš YouTube kanal. Vuk i sedam jarića. Bila jednom jedna koza koja imala sedam malih jarića. Volela je svoje jariće najviše na svetu, kao što i svaka majka voli svoje dete. Jednoga dana krenula je na pijacu da kupi hranu za svoje jariće. Okupila ih je sve i rekla im: draga deco, ja idem na pijacu da kupim hranu. A vi budite dobri i čuvajte se vuka. Ne otvarajte mu vrata nikako. Pokušat će verovatno da vas prevari raznim lukavstvima. Ali vi ćete ga lako prepoznati po rapavom glasu i crnim šapama. Idi, mamice, bez brige. Čuvat ćemo se i nećemo mu otvarati vrata. Koza se pozdravi sa dečicom i spokojno ode u šum. Vuk, koji se tu šunjao, video je kako koza odlazi i sačekao da malo odmakne da bi se prišunjao ispod prozora i pogledao unutra. Kada je video kako se jarići veselo igraju, nije mogao da odoli svojoj gladi i odmah je pokucao na vrata. Ko je? Ja sam vaša mamica. Vratila sam se iz prodavnice i donela vam nešto lepo. Nećemo da otvorimo, nisi ti naša mama. Njen glas je nežan i mek, a tvoj grub i rapav. Znamo mi ko si ti, ti si vuk. Gorko su se prevarili, jer su pomislili da će vuk tako lako da odustane od namere da ih pojede. Vuk je odjurio u prvu obližnju radnju i kupio med, kako bi mu glas bio mekši. Vuk opet dođe do kozije kućice i pokuca na vrata.
Otvorite, dečice, vratila se vaša mamica i donela vam je nešto lepo. Čekajte, znate li šta nam je majka rekla? Prvo neka pokažeš, a pa ako je bela, otvorit ćemo. I ostali Jarići su se složili sa mudrim bratom. Provuci šapu ispod vrata da vidimo, pa ćemo ti onda otvoriti. Vuk se prevari i provuče šapu. Jarići, videvši da je crna, nisu želeli da otvore vrata. Nećemo da ti otvorimo. Ti nisi naša mama. Njena šapa je bela kao sneg, a tvoja crna, ti si Vuk. Vuk je brzo smislio novo lukavstvo. Otišao je u pekaru i krišom uzeo brašno kojim je pobrašnjavio i izbelio šape. Došavši i treći put do kućice, pokuca na vrat. Otvorite, draga dečice, vratila se mama i donela vam je nešto lepo. Pokaži nam šapu. Vuk pokaza šapu. Jarići, videvši da je bela, pomisliše da se stvarno vratila njihova mama i otvoriše vrata. Vuk jurnu unutra, kada su Jarići shvatili da su prevareni, počeše da beže i da se sakrivaju. Vuk je pronašao skoro sve Jariće i progutao, osim najmlađeg. Pošto je već bio sit, nije hteo da ga traži, već je izašao napolje i legao ispod nekog drveta da malo odmori i zaspao je. Uskoro se kući vratila i mama koza. Videvši širom otvorena vrata na kući, potrča što je brže mogla. Po kući je sve bilo razbacano. Kozi je odmah bilo jasno šta se dogodilo. Sela je na stolicu i počela da plače. Čuvši majčino plakanje, najmlađi izađe iz zidnog sata i dotrča kod nje. Kroz suze je ispričao majci šta se sve dogodilo. Njih dvoje su izašli napolje da se prošetaju i ugledali su Vuka kako spava po drvetu. Mama se odmah setila svojih Jarića. Na svoj način oslobodila je svoju decu iz Vukovog stomaka, a umjesto njih ubacila mu kamenje u stomak. Kada se Vuk probudio, bio je jako žeden, otišao je na reku da popije malo vode. Nagnuo se, ali ga je kamenje povuklo, upao je u reku i ona ga je odnela daleko od Jarića i njihove kuće u skroz drugi kraj. Animacija Jelena Ristić. Glasovi Milan Ristić, Jelena Ristić, Kruna Ristić i Rastko Ristić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat. Thank you.